Возljubljeni u Hristu Gospodu, radujem se što se danas nalazim među vama. Iz dubine srca zahvaljujem episkopu Najsvetije episkopije Vranjske, vladici gospodinu Pahomiju, na njegovoj dobroti i brizi za crkvu, kao i na pozivu da danas budemo zajedno. Prenosim vam pozdrave i blagoslove arhijepiskopa Ohridskog gospodina Jovana, koji je i danas utamničen čuvajući jedinstvo naše crkve. U svakoj, pa i u našoj epohi, pravoslavna teologija jeste ta koja može da odgovori na mnoga i različita pitanja. Ovom prilikom neću da vas zamorim, pokušat ću da budem sažet i da ovo izlaganje bude uvod u budući razgovor. Danas praznujemo Svetog Savu Srpskog, ali i ne samo srpskog, nego svepravoslavnog, jer njegovo ime je uneto u pravoslavnim kalendarima i praznuje se u svim pomesnim pravoslavnim crkvama. Sveti Sava u njegovom poučeniju ka svemu saboru njegova otačastva, govoreći o prepodobnom Simeonu, izgovara jednu veoma važnu rečenicu, te kaže da je prepodobni otac tako zavoleo Boga i usrdno mu posledovao, da ni jednoj od svetih zapovesti njegovih ne dade da padne na zemlju. No sve primivši u svoj sveti i duševna svoja nedra i napisavši na svojemu srdačnom oltaru, istinito poteče za njegovim svetim zapovestima, sve tvoreći i sve ispunjujući, tako tekući bez slabljenja do svoga kraja, da je hteo odati čast i konačnoj reči Gospodnjoj: ko pretrpi do kraja, bit će spasen. Da Sveti Sava nije imao i sam sve ove spasonosne vrline koje nabraja, on ne bi mogao da ih prepozna kod prepodobnog Simeona. Život prema svetim zapovestima Božjim ne znači neko sterilno moralizovanje u životu, nego blagodatna, spasonosna i večna zajednica sa Bogom i stalno usavršavanje čoveka u toj zajednici. Sledujući ovim aktuelnim rečima Svetog Save, šta je to što bi mi danas trebali da pišemo u svom srdačnom oltaru, kako bi stvaralački podražavali naše pravoslavne svetitelje i na taj način gradili kriterijume prema kojima bi vrednovali našu postavljenost u različitim okolnostima života? Na početku, da naučimo kako da se suočavamo sa svakodnevnim okolnostima nije samo pitanje neke izdvojene spoljašne filosofije i nekog neplodnog intelektualiziranja, nego to zaista jeste i svakodnevna naša potreba. Dakle, nije u pitanju samo neka teorija, nego i njeno sprovođenje u praksi. Ne tvrdim, ali postoji utisak da se savremeni čovek danas susreće sa toliko puno stvari, sa toliko puno sladunjavih ambalaža koje privlače njegovu pažnju i pritom nehotice pomalo prima taj potrošački mentalitet i taj vulgarni materializam kao svoj imidž, a istovremeno kao da sve manje pažnja obraća smislu života, načinu postojanja. Ali ako ne shvatimo da je zajedničarenje sa Bogom smisao našeg postojanja, teško ćemo razumeti i sve ostalo. Vera u Boga i priznanje ljubavi prema čoveku jeste smisao u našem životu, kaže jedan svetogorski starac. Ljudski život se ničim ne može ograničiti, niti sa politikom, niti sa različitim društvenim kalupima, i niko nema monopol na temu čovek.
Ono što možemo da kažemo proizlazi iz našeg crkvenog iskustva, a to je da zajednica ostvaruje smisao ljudskog života i da ljubav Božja prema nama jeste sam Hristos. Zato, imajući kao nasleđe našu bogatu pravoslavnu prošlost koju praznujemo, da se okrenemo ka budućnosti, da probudimo duhovnu osjećajnost, da bi naučili umetnost življenja i da izgradimo svoje kriterijume koji obezbeđuju unutrašnji mir i radost. Da naučimo da živimo ne mehanički, nego savesno, da spoznajemo sebe i da možemo da se menjamo. Okolnosti se ne menjaju same, ali sa našim tačnim pristupom i savešću mi menjamo okolnosti. Na taj način oblagorođujemo i svoj karakter, da budemo dejstvujući ljudi, ljudi od akcije. Kada padnemo, da ustanemo, da učimo, da komuniciramo, da zajedničarimo. Molitva sa kojom počinjemo dan i jeste zajedničarenje. Kakav smisao bi imao život bez zajedničarenja? Nikada da se ne obeznađujemo od drugih ljudi, nego uvek da imamo nadu u preobraženje sebe i sveta i da učestvujemo u tu promenu. Nezainteresovanost u životu je veliki neprijatelj čovekov. U suprotnom, takav život bez nade i radosti zajedničarenja bio bi nebiće. Uvek da imamo u vidu onu poznatu izreku: po zemlji se krećem, ali drži me nebo. Drugo nešto na šta treba da obratimo pažnju je sledeće. Živimo u vreme u kojem nam se stalno kaže kako treba da živimo. Stalno čujemo treba ovako, treba onako. Ako tako ne postupiš, teško tebi. To treba veoma često čujemo sa svih strana, pa i sa strane ljudi u mantiji. Ali svako od nas treba da bude pažljiv da ne uguši drugog čoveka, da ovaj ne bi omrznuo crkvu. Veoma je lako da istraumatiziramo nekoga i da on pobegne iz crkve. Sjetit ćete se, postoji jedan takav poznati primer kad je jedan duhovnik nalagao jednom mladiću: ovo ne treba da radiš, ovako ne treba da postupaš, tu knjigu nikako ne treba da čitaš, te se ovaj mladić nije dugo vremena pojavio u crkvi. Kada je najzad došao, duhovnik mu se opet samo dovoljno postavio sa visine, a mladić je smireno odgovorio: došao sam da vam kažem da se već ispovedam kod drugog duhovnika. To treba je izvršilo pritisak do te mere da je život postavljen na jednom psihološkom nivou. Danas je puno ljudi koji žive u crkvi, pričešćuju se, ali stalno žive sa osjećajem krivice. Skoro sve što žele smatraju da je greh. Skoro kao ceo život da je greh. Ali nikada ne treba da zaboravimo da Bog gleda na grehe čoveka kao što roditelj gleda na greške svoje dece. Dakle, sa veoma velikim razumevanjem, sa trpljenjem i samožrtvenom ljubavi. Mi nikako ne bi mogli da svedemo Boga na nekoga koga ništa drugo ne interesuje, nego se samo bavi takvim minornim temama, kao što to radi čovek, neretko i na nivou psihološkog pritiska. Nikako ne kažem da ne treba da se bavimo i tim temama, ali ne do tog stepena da ih previše naglašavamo, ponekad i do tog stepena da takve teme ljudima zamene Boga. Nažalost, hrišćani danas rastu sa tim osjećajem krivice. A sasvim suprotno, hrišćanska vera kaže: pao si, ustani.
Ne treba da preuveličavamo svakodnevne sitne greške. I sveti Porfirije Kavsokalivit kaže da kad se nađemo u tami, ne treba da trošimo snagu da izgonimo tamu, jer možemo da se potrošimo, ali bez rezultata, bez uspeha. Ono što treba da uradimo jeste da pustimo svetlost i tama će nestati. Drugim rečima, da pustimo Hrista u našim srcima, u našim životima. Dakle, čovek nije samo jedna greška koju on napravi u životu. Zar je moguće da sve ostalo ni podaštavamo, a da istaknemo samo neki promašaj, koji sutra lako može da se popravi? Nikada ne treba da poistovećujemo greške sa suštinom ljudskog bića. Greh je nešto moje, ali to nisam ja. U crkvi je radost, a sa druge strane je, prepoznaćete, onaj tip pobožnosti kada je neko stalno mračno i pijetistički melankoličan i nedejstvujući, te smatra da je to veoma dobar izraz vere. I sve to pod farisejskim izgovorom da posti i moli se, kao da drugi koji to ne pokazuju ne poste i ne mole se. Crkva daje radost, a ne strah i melanholiju. Crkva isceljuje, a ne stvara probleme. Kada čovek ima osjećaj krivice, to znači da je prikovan za prošlost. Sjećate se onog primjera iz Starečnika sa monasima koji su preneli ženu preko reke. Monasi se ne dotiču žena, ali kada su trebali da prođu neku nabujavu reku, na obali je stajala i neka žena sa namerom da i ona pređe. Jedan od otaca je uhvatio ženu da bi joj pomogao, a ovaj drugi kaže: oče, šta radiš? To je greh. Monah koji je uzeo ženu odgovorio je: ostavi to sad, da se ne udavi i da ne umre. Vidiš da je reka nabujala. Te uzeo je ženu i preveo preko reke. Ovaj drugi monah bio je sav obuzet pomislima tipa: šta li radi ovaj? Prvi monah koji je preneo ženu preko reke i ostavio je na drugu obalu, završio je. Hodeći ovaj drugi, nevini, čisti monah kaže drugomu: to što si uradio je veoma ozbiljan greh. Nije dopušteno da se dotičemo žene, a ti si upravo to uradio. Prošli su dosta puta. Putovali su još cela 2 dana i ovaj čisti monah kaže: mislim da ispovedam igumanu to što si učinio. Vidite, cilj mu je bio da kod brata svog nametne osjećaj krivice. Ali ovaj prvi monah je bio zdrave, radosne, rekao bih svetosavske pobožnosti. Pa mu kaže: dobro, reći ćemo igumanu da sam ja preneo tu ženu preko reke i da sam je ostavio na drugi kraj obale. A da je ti nosiš, otkada smo je videli kako želi da pređe reku, pa sve do manastira, te sada ćeš je uneti i unutra u manastiru. Ko je više vukao tu ženu, ja ili ti? Dakle, veoma je bitno da ne bude da mi nismo zadovoljni svojim životom, te da povrh toga i drugima stvaramo pritiske, probleme, krivicu. To je suprotno istinskoj hrišćanskoj pobožnosti, jer istinska hrišćanska pobožnost uči da sam čovek uvek bude radostan i da uvek drugog oradosti. Teško je govoriti
o aspektima duhovnog života, a ne osvrnuti se na porodicu, jer u porodici pravimo prve korake zajedničkog života. Stičemo prva znanja, pravimo prve podvige samožrtvene ljubavi. Bilo bi dobro da porodica danas ima teološki odgovor na okolnosti sa kojima se sama suočava. Liturgijska zajednica, to jest crkva, se uvek moli da Bog umnoži svako dobro ljudima u svakoj porodici. Sasvim je jasno da su u svakoj porodici danas neophodne materijalne potrebe, ali istovremeno jasno je da nije dobro da te potrebe postanu cilj i idol ljudskog života. Kad su najpre te potrebe obezbeđene, onda čovek može da nastavi dalje, da čini ostala suštinska dela. Milosrđe je jedno od najvećih vrlina. To podrazumeva da dajemo od onog što imamo, ali vidite, istovremeno to podrazumeva da dajemo ne samo od onog što imamo, nego milosrđe podrazumeva da dajemo i same sebe, podršku, dobru reč, vrlinu samožrtvenog negovanja zajednice. To je praktično sprovođenje ljubavi. Zašto danas ljudi stupaju u brak? To je danas postalo veoma ozbiljno pitanje. Teško se nalazi pravi razlog. Ne kažem da za to odgovornost imaju samo ljudi, nego i crkva. Rekli smo, posvetovnjačenje je prisutno svuda oko nas. Dejstvujući brak je onaj koji cilja ka večnom braku sa Hristom. Svaki čovek treba da ima Hrista kao ženika, da bi njegov život imao smisao. Kada se jedan čovek ocrkovi, tada dobija darove, harizme. Kada podvig pravoslavnog hrišćanina postane zajednica, zajedničarenje, tada počinju da dolaze darovi. To važi za ljude u braku, ali i za pustinožitelje, jer bez crkve, bez liturgijske zajednice, i brak i pustinožiteljstvo predstavljaju jedan sterilni individualizam. Učestvo u Evharistiji je punoća zajedničarenja. Kod nas pravoslavnih ne postoji neevharistijska, neliturgijska zajednica sa Bogom i ljudima. Setite se samo žitija Svete Marije Egipetske i postavite sebi pitanje: šta bi bilo sa njom da se nije pričestila pri kraju života? Pričešćujući se sa telom i krvlju Hristovim, ljudi postaju jedan čovek, jedan novi duh odnosa. Ako se udubimo u Evanđelje, suočit ćemo se sa nečim veoma bitnim. Dakle, kroz sve epohe ljudskog postojanja, Hristos poziva ljude na suštinsku promenu u svome životu. Šta znači to suštinska promena? To upravo znači da ih poziva u zajednicu, u ostvarivanju svoje ličnosti u tu zajednicu, u zajedničarenju. Ugledajući se na Hrista, to radi i svetitelj Sava, koga danas praznujemo, i svi svetitelji. Sa druge strane, pomenuli smo da i kroz prošlost, ali osobito danas, aktuelni moment predstavlja verovatno najveći strah modernog čoveka, a to je upravo strah od zajednice. I to ne bilo koje zajednice, nego isceljavajuće, liturgijske, dakle zajednice koja, kao što i samo ime govori, uspostavlja našu izgubljenu celinu. Čini se, prema rečima jednog savremenog oca, da je to, ako možemo tako da se izrazimo, najveći bol našeg vremena. Da ljudi imaju prenaglašenu potrebu da budu nezavisni jedan od drugog.
toliko da to vodi u potpunu otuđenost i neplodni individualizam. Odsustvo zajednice možemo da imenujemo satamom, a svetlost se projavljuje u zajednici prema rečima evanđelskim, gde su dvojica sabrani u njegovo ime, Hristos je posrede njih. Avram je iz ljubavi prema Bogu krenuo da žrtvuje svoga sina Isaka, drugim rečima, krenuo je da žrtvuje najmilije što je imao. Tako i mi danas, kao što kažu neki savremeni podvižnici, podvižnički je da najmilije što imamo, a to danas može da bude upravo pala ljudska logika i i individualističko shvatanje hrišćanstva, dakle da to žrtvujemo kako bi došli do spasenja. Jer spasenje nije nešto što pripada Bogu, pa ga on razdeljuje pošto će kao na kantaru izmeriti koga je zaslužio. Ako nije, nego on sam u suštini daje samog sebe, jer spasenje je on sam Hristos, koji se razdaje svakome ko pada, ali ustaje i ispravlja se za podvig sa čežnjom da uvek bude u blizini i u neodstupajućoj zajednici sa samim Hristom Gospodom. Eto, do takve zajednice je došao, te na takav život nas i poziva i sam Sveti Sava, koji je tako zavoleo Boga, kao što smo na početku čuli, te ništa njegovo nije dopuštao da padne na zemlju, koji je i svoj život žrtvovao i posvetio unutrašnjoj filosofiji upravo zbog te večne zajednice sa i u Hristu. Kada se stekne takva zajednica, iščezava svaki strah od raznih svetskih moćnika i sila koji, ne poznajući stil postojanja, rekao bi ne poznajući pravoslavni stil postojanja u Hristu, nažalost mogu da nekog omrznu zbog Hristovog imena. Molitvama Svetog Save, svetim molitvama episkopa Vranjskog gospodina Pahomija, da se pokažemo ljudi svetlosti, radosna deca Hristova u Bogu Otcu preko nesazdane blagodati životvornog Duha Svetog, sada i uvek i u sve vekove vekova.